Eto, dragi naši, dobro jutro i sretno Valentinamo. Mi opet idemo na Rebro. Mi opet idemo na Rebro. Samo ovaj put idem vadit krv. Da. Doktor je tražio zbog neka da izvadim koliko je serum. Neka još dvije dodatne tri pretrage. Krv ne napraviti, idem to na Rebro napraviti. Da. To je to. I to je to, eto ljudi. Još jedan put sretno Valentinamo. Svim Valentinama i Tinama i svim koji danas slave sve imendan i ništa, dan zaljubljeni i to je to, eto, mi za dane zaljubljeni hodamo na Rebro, a bože moj, to neko mora. Ne. I mislim da je prošao jedan neko taksi. Da. I to je to, i šta reći drugo, eto. Boga me je zbudila, moramo ići na Rebro, ja sam se tamo lijepo na mjestu jer ću nastaviti spavati. I ne da meni Goga spava, bože moj, tak je kak je. Eto, danas idemo na ugodnu večeru, na ugodnu večeru uz... Idemo na koncert u Johana Frankovića sa večerom. Je. I glavni kuhar te večere je Mate Janković. I to je to. Eto, šta drugo reći. A mi se vidimo, poslije idemo to baviti da budemo među prvima. I onda ćemo poslije kad se vraćamo s Rebra vratiti, zatvoriti. Video, evo, to će Goga napravit, pošto je sad već još postina i eto, javit ćemo se ukratko pred zelenom zgradom da vidite koliko nam treba i tuto. A mi se do tada vidimo. Dragi naši, eto, mi smo završili, izvadili smo krv. Bili smo da dosta brzo gotovim. Da. Bila je inače jako velika gužila, ali mi smo dobili hitni broj, tako da smo bili brže. Da. Brže gotovi. Čekaj, ide kamiončina da se parkira. Čekaj, kud mi možemo tu preći. I to je to, evo, mi zatvaramo. Oho. Mi ne zatvaramo, nego mi ćemo biti pogaženi. Mi ćemo za ceste. Da, mi smićemo. Eto, ljudi, bilo nam je drago ovaj put u videu, se družit s vama. Da. I eto, Gordana, imam priliku opet otvoriti vlog. Eto, ja zatvaram sad vlog. Idem... Hoćemo, nećemo... Po nama se ne ide, nama se dobiva na mail. I to je to. Da. Bilo mi je drago. I vidimo se u sljedećem videu.